Evo nas ovde u jednom pčelinjaku predsednika udruženja pčelara Roj iz Inđije, Dejana Čukalovića. Svi kukaju ovih dana subvencije za plate, za zapošljavanje, što više radnika. Ovi vaši radnici, lepo vreme, oni zuje oko nas, morali smo se zaštitimo rad, jel primaju platu, jel ima, dobijate države subvencije da im isplate platu? Pa, evo ovako, što se tiče subvencija, da prvo taj deo kažemo, obećanja svake godine budu za subvencije, uredno se evidentiramo, uglavnom svi oni pčelari koji su, da kažem tako, koji vode računa o svojim pčelama, koji vode računa o zdravlju svojih pčela, znači redovnu registraciju poljoprivrednog gazdinstva, registrovani su tamo, registrovani su u Ministarstvu veterine, znači sve registracije koje su potrebne imaju. Subvencije se obećavaju kao i svake godine, međutim do sada od subvencija niko ništa nije video, sem onih vrsta subvencija kada želite da kupite nešto od pribora namenskog za korištenje u pčelarstvu. Ali same subvencije po košnici, kao što se daju u okruženju oko nas, kao što je u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao što je u Hrvatskoj, takve subvencije po pčelinjoj zajednici ne dobijamo. Ovi danas ste imali neki sastanak, jedan od sastanaka, i razgovarali ste o onome što se dogodilo, o čemu pčelari pričaju. Ima dosta pomora kada je reč o pčelinje. Pa jeste, evo, ova godina je, ne mogu da kažem da mnogo odstupa od onih prethodnih godina, znate, da li su gubici 20, 30 ili 50% kao što je ove godine gubitak. Uglavnom, gubici su evidentno visoki. Ja mislim da jedan deo same krivice snosi pčelar. Ja sam od uvek sklon tome da kažem da prvenstveno onaj ko je držilac tih zajednica je kriv, pa tek onda da prebacimo malo onu krivicu i na državu i na sve one ostale koje bi trebali na neki način da pomognu. Jer evidentno je da proizvodi sa ovih prostora iz Srbije jako lako nađu svoj, po kvalitetu, jako lako nađu svoj put u evropsku zajednicu. Znači, mi jednostavno ne možemo da proizvedemo onoliko meda koliko je nama potrebno da se izveze u evropsku zajednicu. Koliko je, imate neku evidenciju, koliko je pčelinjaka, košnica stradalo sad? Imamo evidenciju, pošto je sad u nedelju, prošlu nedelju bio skup u Šapcu, pa je prisutan bio i predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije Rodoljub Živadinović, tako da je još nisu podaci komplet skupljeni, ali do sada sve ukazuje na to da su 50% gubici pčelinjih zajednica na teritoriji Srbije. A na teritoriji opštine? A na teritoriji opštine sastanak je zakazan za 10. april i tada će dostaviti svi podaci. Ja moram da kažem da imamo pčelinjaka na kojima nema uopšte gubitaka. A nasupro tome imamo pčelinjaka gde su gubici prešli 60-70%. Tako da je jedno veliko šarenilo. Pa onda čovjek postavi sebi pitanje, ako je neki pčelinjak uspeo da opstane 100% sa svim svojim zajednicama u životu, a neki drugi pčelinjak nije, verovatno ona moja teorija i teza da je sam pčelar glavni krivac svega toga, ipak je, ja mislim, to.